juče i danas. Smatram da je veoma bitno da oko ovog pitanja postoji državno jedinstvo, da je to veoma važno pitanje za političku stabilnost i budućnost Srbije. Naravno, nažalost, nije prvi put da imamo krize i ja zato mogu malo i relaksiranije da govorim nego predsednik Republike, jer sam u fazi raspuštene skupštine, a on nije on predsednik još nekoliko dana. On ima mandat do kraja maja, a siguran sam da će osvojiti mandat. Dobro, ali sam poslao u tehničkom mandatu, Ivice. Ne, mandat traje do kraja maja. Ja raspisujem izbore 2. marta i mandat je do kraja maja. Evo, ja ne znam. A još 5 godina nakon toga će biti odgovoran za državnu politiku. Ali nije to sad glavna tema. To se ne zna i to je pitanje, ali to je sad... To je Ivica. Izvinjavam se. Pa čim sam te ja podržao, znači sigurno će biti. Još se nisam ni kandidovao. Ali hoću da vam kažem sledeću stvar. Veoma jasno i glasno. Za mene ovde nema nikakve dileme. Mi imamo samo jedan interes, a to je interes Srbije. Nije naš zadatak da postupamo po tome ko od nas šta očekuje. Zapad od nas očekuje da osudimo Rusiju i uvedemo sankcije. Rusija od nas verovatno očekuje da mi priznamo i pohvalimo sve što su uradili i eventualno ako možemo još priznamo sve ono što su oni dodatno priznali. Nije naša uloga ni da ratujemo s Rusijom, ni da ratujemo sa Ukrajinom. Niti da podržavamo jedne protiv drugih. Naša je uloga ovde da vidimo šta je za nas najbolje. Znate, ne mogu da razumem da Sjedinjene Američke Države koje su 2 godine čekale posle početka Prvog svetskog rata da ih napadne Japan pa da se opredele hoće li da učestvuju u Prvom svetskom ratu. Da one sada očekuju da će državno rukovodstvo Srbije za 3 dana da donese odluku o svemu tome. Rat nije zahvatio Srbiju. I sve bi bilo u redu. Da sada nas, kao da smo mi naivni i glupi, ubeđuju da je u pitanju grubo narušavanje međunarodnog prava i teritorijalnog integriteta. Kao da se ništa na teritoriji Jugoslavije, bivše i Srbije, nije desilo. I kao da će naše sada priznanje i osuda Rusije nama vratiti Kosovo. Šta, vratit će na princip teritorijaliteta? Ili će da to važi sada? Pitao šta govore međunarodni zvaničnici. Evo da vam citiram. Gnusna povreda osnovnih principa ovog završnog akta. Bilo na Kosovu. Pa kako vas nije sramotiti međunarodni poredak time što neće reći osudu Rusije? Šta će osuda Rusije? Sjedinjene Američke Države priznanje Kosova. Priznanje Kosova u međunarodne organizacije. S druge strane, sankcije će Kosovo dobije nezavisnost. I neko sada... I zato mislim da je odluka koju je donao predsednik, odnosno Savez za nacionalnu bezbednost, visokogodna. Mi neki nešto kao svađili mi. Nismo oštrije jer nismo u mandatu. U svakom slučaju nemam tako odgovornosti. Generalno gledano, narušili naše odnose koje sedimo i čuvamo.
će nam ući u Evropsku uniju 2030. Sad ovo ne uradimo. Hoćemo. Ali svi se mi sad time što će neko sila. Mislim da je odluka najbolja što može. Bi bili možda zadovoljni. Da radimo nešto. Kriza u slušalicu. Da je slušalicu. Za mene dileme nema. Naravno, ovde je njen, jer valjda sam ja pod ogromnim teretom prethodnih dana. Čak sam i iako mislim da trinaeste godine došlo na jedvite